Dobro jutro, dragi moji. Evo mene ponovo. Počinjem snimat od kuće Nikolića. Kuća Sekanića. Kuća Boškovića. Kuća Boška Čeranića. Boško je umro, Mara je živa. Ovo je bila Atlagina kuća, što je radio u komunalnom, bio direktor. Kuća je prodata. Evo, ovo vam je maskota malog Marka. Što je volio da popije, radio je kao šef računovodstva u
Perploči, pa su ga napravili, inače Marko je umro. Svako dobro vam želim, čujemo.